50 dinara, da vidimo šta dobijate danas od nas. Danas smo naravno puni iznenađenja i noviteta, što znači da smo napravili kombinaciju nove i stare kolekcije. Ovo je miks naše kolekcije za koje ja mislim da vi možete da se odlučite i da rezervišete sada ovog momenta, jer dobijate nešto sasvim drugačije. Dobijate ogrlicu koju svi dobro znate, ovo je biserna ogrlica, tri biserne ogrlice, centralni kamen, fantastičan kamen koji izgleda kao sam broš koji može da se vidi ili ne vidi, zavisi od vas. Zatim dobijate prsten koji ima ovu predivnu, perfektnu plavu boju kristala, azurno plava boja sa belim kristalima, ogroman prsten Emporija kristal. Zatim, pored svega toga, vi ne dobijate samo jedan, vi dobijate dva, tri poklona iznenađenja. Uz svaki kupljen proizvod, odnosno bilo ko da se odluči za ovaj set, dobija tri poklona iznenađenja, drage moje dame, što znači da dobijate pet proizvoda. Pet proizvoda dobijate od nas po cenu 4250 dinara, što znači da po proizvodu plaćate manje od 1000 dinara po pojedinačnom proizvodu, ukoliko želite da imate tu računicu u glavi, jer svako želi da zna koliko profitira, koliko može da uštedi svoj novac i koliko može naravno da iskoristi tu priliku koja je izvojena možda baš danas za vas. Danas imamo stvarno veliku gužvu, mnogo novih proizvoda, mnogo, mnogo novih iznenađenja, tako da ćete moći da se pronađete možda u nekim od njih, a možda ćemo vas baš oduševiti nekom starom kolekcijom, nešto što niste imali prilike da vidite do sada, pa po takvoj ceni, pa da pravimo kombinaciju onoga što vi želite. E, da pogledamo mi ovaj prsten, da bacimo akcenat na prsten koji je ceo basikan sitnim kristalima, ali jedan centralni veliki, to igra glavnu ulogu i stvarno je fantastičan. Evo pogledajte iz ovog ugla, stvarno. Vi znate da ovaj sam prsten vredi oko 2000 dinara. Ovakav prsten, ovakav kristal, evo pogledajte iz samog profila, to je stvarno jedan veliki masivan kristal, fantastičan prsten koji ima Emporija kristal. Samo kod nas u emisiji možete naći Emporija kristal. Emporija kristal nećete naći ni u prodavnicama i da pitate neko neće ni znati koji je to kristal, jer ga samo mi radimo. Samo mi radimo sa tim kristalom i zbog toga vam garantujem da ćete biti unikatni, da ćete imati nešto što nema niko. Znači, biserna ogrlica plus prsten plus tri poklona iznenađenja danas za vas. Znači, tri poklona. Ne jedan, ne dva, tri poklona iznenađenja. Reći ću vam da su poklona iznenađenja nešto iz naše kolekcije. Što znači da dobijete neki komad nakita iz naše kolekcije i moći ćete definitivno da izdvojite možda u današnjoj emisiji baš taj model koji će stići kao jedno iznenađenje. Ali danas do kraja emisije stvarno imam fantastične ponude i potrudili smo se da napravimo jedan miks kolekcije, nove, stare, pravimo ono što vam odgovara i ono što mislimo da želite da vidite u našoj emisiji. I naravno čitav set vredi mnogo više, to morate da znate, jer sam prsten vredi mnogo, stvarno mnogo. Mi uvek volimo da ostavimo za naše dame dostupno makar jedan i naravno nešto što znate da ćete moći da rezervišete i dalje. Znači D1156 je kod ovakvog proizvoda i dalje je dostupan i prsten i ogrlica i tri poklona iznenađenja. Idemo dalje da vidimo kako to izgleda kada imam narukvice za vas. Jako lepe narukvice. I to ogromne narukvice, masivne, šta sve imamo ovde, dragi moje dame, budite pažljive, obratite pažnju na svaki proizvod, su stvarno neverovatne. Sada ćete da vidite, imamo sve je žuta pozlata, samo je neka žuta pozlata drugačija, ne, imamo i roze, izvinjam se, imamo i roze pozlatu, prvo ću vam pokazati žutu pozlatu, evo ga crveni kristal, pogledajte ova, sasvim drugačija, za sada tri, zatim, e, ipak ne, izvinjamo se. Idemo na ovu. Pogledajte ovo. Ali, imam i ove fenomenalne bisere za vas. E, ovako. Znači, biseri, kristal mačijeg oka i sve ovo što vidite na mojoj ruci, ali danas jedna koja nikada nije viđena do sada, s
sa zelenim kristalom, fantastična narukvica, žuto-18-karatne pozlate iz nove kolekcije. Tako je, iz nove kolekcije. Pogledajte koliko njih ja imam. Roze pozlata, jedna jedina narukvica, sve ostalo je žuta pozlata. Vidit ćemo mi polako cene, ja ne znam, niti mogu da pretpostavim koja će cena biti. I naravno nešto što znate da ćete moći da rezervišete sada već, a da platite poslednju cenu. Pa da vidimo šta je ono što će biti naša cena i koja će to fantastična cena biti za sve moje drage dame. Ne ova koju vidite na ekranima, već ćemo mi to sada da pripremimo za vas mnogo bolje. 1090, bravo, to je ova narukvica sa prelepim biserima, 1090 dinara, drage moje dame, stvarno fantastično. Biserna narukvica koja ima naravno jedan jako lep mat rad, zatim na sebi ima ove prelepe bisere kojima je posipana i čvrsta je narukvica, ali za samo 1090 dinara. Pogledajte ovo. Pogledajte vi nju, 1090 dinara. Za svaku drugu možete da se raspitate u call centru, ja sada ne znam pojedinačne cene, ali verujte mi, cene su jako povoljne, raspitajte se, vidjet ćete, ja imam dosta toga za vas. Ova mi je božanstvena, neverovatna, ne znam koja je tačno cena, ali mi je neverovatna. Zatim imam sasvim novu sa zelenim kristalom, cvetni dizajn. Precizno izrađen. Zatim imam kraljevski rad, takođe je dostupan danas. Evo da se prisetimo našeg kraljevskog rada koji je ponovo dostupan i jako sam srećna zbog toga. Jako mi je drago. Zatim imam ovu prelepu narukvicu, specijalno dizajnirana, specijalan rad, kombinacija mat izrade i žuto-18-karatne pozlate. Jaka, žuta pozlata, stvarno dominantna narukvica. Zatim zeleni kristal. Zeleni kristal na cvetnom dizajnu mi je fenomenalan, ali ja ne smem da ne primetim ovu narukvicu sa kristalom mačijeg oka. Znači, stvarno mi je neverovatna mogućnost izbora. Vi imate čak pet. 2690 mačije oko. Kraljevski rad 3990, drage moje dame, cene su drugačije. Zatim, ova narukvica koja sam rekla da je neverovatna je 4290 dinara. Jeste cena, naravno, drugačija, ali je fantastična. Izvinjam se, 4190. Dobro. I imamo zelenu novu narukvicu. 4190 dinara, nova kolekcija. Znači, svaka narukvica ima svoju cenu. Vi možete da se raspitate koju god želite, znači vi možda se raspitate u call centru. Ovo su zaista luksuzne narukvice, ja mislim da se to primećuje. Mi smo napravili izbor za vas da možete da kupite nešto jeftiniju, recimo ovu sa biserima, ali ovo su zaista, zaista luksuzni proizvodi, izuzetno luksuzni dizajn i stvarno fantastična narukvica koja izgleda neverovatno na ovakvoj pozlati, pogotovo ja kada vidim ovo, ali ja moram da vam skrenem pažnju. Ova jeste nešto skuplja, ali je samo jedna ostala, znači samo će još jedna dama imati, jedinstvena je, stvar. Kraljevski rad, da ne govorim, jako popularan, božanstven. Zatim, zeleni kristal je nešto novo, nešto nikada viđeno do sada, nešto sasvim novo sa ovim prelepim cvetnim dizajnom i fantastičan kristal mačijeg oka. Znači, drugi narukvice su, dragi moje dame, skuplje, tako da možete da pronađete možda svoj model, ali znajte da plaćate drugačiju cenu za svaku narukvicu. Biserna je 1090 dinara, zatim ide svaka narukvica po drugačijoj ceni. Zato ja moram da vam skrenem pažnju i zato često govorim da obratite pažnju na ono što vam nudimo, jer imate prilike, imate stvarno mogućnosti da izaberete ono što vam se dopada, ali znajte da neke od proizvoda možda nećete više videti, jer kao što vidite, ova žuta narukvica, ova najmasivnija, je ostala samo još jedna. Još samo jedna narukvica, zeleni kristal je tek došao u našoj kolekciji, drago mi je da imate prilike da ga vidite danas. I naravno kao i sve naše proizvode današnje emisije, tako da će ovo biti stvarno izvanredna prilika. Tako da mislim da
jedan savršen proizvod koji znam da plaćate tek kada dobijete, jer su stvarno, stvarno fantastični modeli. I ja mislim da će upravo ti modeli biti možda vaš izbor danas. Jer danas smo napravili kombinaciju, jer nismo još uvek sve rasprodali. Želimo da rasprodamo sve, zato smo i napravili kombinaciju nove i stare kolekcije, mix kolekcije, da napravimo ono najbolje. I ono što svi vi očekujete jeste da snizimo našu cenu. Naravno, mi nastojimo da to uvek tako bude, nebitno kakva je kolekcija, da cena uvek bude najniža moguća. I zato mislim da će moje dame danas uživati u ovome kao izboru, odnosno nadam se i volela bih da to bude tako, jer ne bih želela da bilo šta propustite samo zato što niste bile dovoljno brze ili niste bilo šta od proizvoda rezervisale na vreme. Danas, naravno, jako brzo prodajemo naše proizvode, nove proizvode, nova kolekcija. Ovo je stara kolekcija, samo jedna je ostala na stanu, to smo slučajno pronašli za vas. Samo jedna ova fenomenalna narukvica. Naravno, zatim na kraljevski dizajn. Imam na stanju, nemam na stanju mačje oko i nemam na stanju ovu narukvicu, kao ni biser. Biser je samo 1090 dinara. Stvarno. Stvarno nevjerovatno. Samo 1090 dinara. Stvarno fantastično. I ja mislim da ćete vi upravo zbog toga biti dovoljno brzi i da ćete stići da se javite. Ja bih to najviše volela i želela bih da se to desi sada, ovog trenutka kada gledate našu emisiju i kada znate da ćete sve to platiti tek kada zakuca na vaša vrata proizvod. Ništa pre toga. Svaki proizvod znajte da plaćate tek tada. Tako da to je takođe jedna vaša garancija za ovakav proizvod, jer znate da ne morate sada da izdvajete novac. I, dragi moje dame, za svaki proizvod imate garanciju. 30 dana vi imate prilike da vratite proizvod ukoliko vam se ne dopada. Ja znam da to stvarno zvuči neverovatno, jer retko ko će vam dati takvu garanciju. A pogotovo ne da vam vrati novac. Možete vi naći garanciju za zamenu proizvoda, ali da vam neko vrati novac, to je jako retko. Idemo mi polako dalje, jer nas očekuje jedan prelep model Minđušica, da vidimo čemu se radi i kako one to izgledaju i šta ja to imam za vas. Pre svega jedne ogromne, fantastične, sasvim nove. Također, Minđuše, imam novu i staru kolekciju, ali moram da napravim mesto za sve, jer ih imam dosta, ove plave su mi božanstvene, ovo je nova kolekcija. Zatim imam iz nove kolekcije, iz stare kolekcije ovakve plave. Da. Da vidimo dalje. Zatim imam žutu 18-karatnu poznatu, takođe iz stare kolekcije, ali kristal mačijeg oka, žuto-pozlaćene minđušice koje su stvarno preslatke sa centralnim kristalom, samo da napravimo mesto za sve. Zatim imam, drage moje dame, prelepe viseće minđuše sa čilibar kristalom. Da, ni to nije sve. Ni tu ne završavamo našu ponudu, jer ja imam i minđuše sa crvenim kristalom, belo pozlaćene. Vidimo gde ćemo da napravimo mesto za njih. Ja mislim da ću stati ovde. I da vidite naravno sve. Jer nemam 4 modela, već 5 modela izabranih danas pažljivo za vas. Evo i crvenih. Crvenog kristala takođe imam za vas, na beloj 18-karatnoj pozlati, zatim imam čilibar, prelep čilibar kristal, na žutoj pozlati, one su malo nezgodne, stavit ćemo ih možda pre ovde, da bi pokazali ove crvene. I ja znam da je ovo sad sve ovako nabijeno za vas, da ne možete možda da obratite pažnju lepo, ali ja želim da definitivno obratite pažnju na vaš omiljen model, koji će biti vaš. Pogledajte ovo. Pogledajte ove plave, kako su dobre. Ovo je nov model. Ovo je nov model ovih minđuša, ovih plavih, visećih sa plavim kristalom. Sasvim nov. Čilibar kristal, ste imali prilike da vidite. I ova cena koju vidite sada, 1090, jeste cena za minđuše sa ovim šampanj kristalom. Dobro. Dobro, jako je dobra cena, jako je lepa cena, ali sada ću ja probam nekako drugačije. Znači, plave i crvene plaćate 1190 dinara. Da vidimo dalje, mačje oko. Mačje oko je 2390, nešto veća cena. Naravno, kristal cenjen. I ove nove, fantastične, 2690.
Znači, cena je najveća, ali je naravno model tako atraktivan i drugačiji, morate priznati. Stvarno su drugačije, stvarno su fantastične, ne mogu da se uporedim ni sa čim drugim. Tako da sve ima svoje. Šta vi volite, šta nosite, šta preferirate je na vama, a da li ćete se voditi cenom ili proizvodima koje vam se više dopadaju, to je takođe do vas. Zato ja i želim da vam kažem da obratite pažnju na svaki model, jer svaki model ima svoju vrednost, svaki model izgleda onako posebno na svoj način. Meni su ove plave najlepše, ali često se dešava da su meni najskuplji proizvodi i najlepši, ali ja se ne bih vodila cenom, verujte mi, jer su meni fantastične i ne bih se baš vodila cenom kada su u pitanju takvi proizvodi, jer želim da imam nešto efektno, lepo, pravim razmišljaj da možete da vidite svake, jer želim da i ove crvene vidite, želim da vidite i ove sa šampanj kristalom koje su takođe fantastične. Da možete lepo da obratite pažnju na model. I naravno, jedan prelep model, jedne preslatke minđuše koje imaju ovu osmicu, izduženu osmicu kao znak beskonačnosti, možda beskonačne ljubavi prema nekoj osobi. Zato budite malo kreativni, razmislite šta je ono što možete da iskoristite, da nekom izjavite ljubav ili emocije ili poštovanje, zašto da ne. Zatim ove plave koje su poslednje na mom prstu, ali su mi takođe jako slatke, one su takođe jako povoljne, 1190 dinara. Vi ste morali da očekujete da naša nova kolekcija ne bude kao po rasprodajnoj ceni, jer su to proizvodi koji nikada nisu viđeni do sada. To su apsolutno novi proizvodi koje ni mi nismo videli do sada, koji vi gledate prvi put u našoj emisiji i koje možete upravo ovog momenta da rezervišete. Znači svaki model ima svoju vrednost. Naravno, razlika je u tome što stari modeli su već viđeni, već smo prodavali modele, imali smo ih dosta na stanju, zato je cena ovako dobro prilagođena vama. A naravno, novi model plaćate nešto više, ali dobijate ekskluzivu. Sada zavisi šta je ono što vi želite i šta je ono što se vama dopada. Da li vi želite da imate nešto ekskluzivno, nešto novo, u čemu ćete biti prvi, jedinstveni, nešto ćete možda imati samo vi. Ili želite da imate proizvode koje ste platili po najmanjoj ceni. Ja iskreno da vam kažem, volim jedno i drugo. Ja volim da iskoristim sniženje, volim da iskoristim rasprodaju. Volim kada nešto platim manje od drugih, kada znam da sam uštedela svoj novac, ali tako isto kada mi se nešto mnogo dopadne, onda ne mogu ni da gledam cenu, jer znam da će to biti proizvod koji će se meni uvek dopadati i koji će mi uvek izgledati perfektno, zato i ne mogu da budem baš onako objektivna što se toga tiče, ali želim da vi budete brzi što se tiče vaših modela. Cene su i više nego dobre. 1090 dinara vi plaćate ove prelepe izdužene osmice, ove chili bar kristal, zatim 1100 dinara plave i crvene minđuše, 1190, izvinjam se. I imate stvarno jako povoljne cene, raspitajte se, ja ih i dalje imam na stanju. Tako da i dalje postoji mogućnost da baš vi postanete vlasnica ovakvog jednog modela, odnosno bilo kog modela. Cene su drugačije za svaki model, stvarno meni su ove perfektne. Podsećaju me na one balske haljine, na neka bitna dešavanja. Znate nešto me podseća? Podseća me da imate neku možda jednostavnu kombinaciju, ali jedne minđuše i neki veliki prsten, pa da to izgleda onako fantastično. Podseća me na one serije kada ste gledali one raskošne haljine, sav onaj raskoš i ovakve neke minđuše. Pa da pokupite kosu ili da imate neku neobaveznu frizuru, onako raščupanu kosu i ovakve minđuše, baš mi je stvarno perfektan izbor, ali naravno zavisi da li vi želite toliku količinu novca da izdvojite za taj proizvod. Znači, to je već vaše. Mi idemo polako dalje. I sada da vidimo šta je ono što ćete moći da vidite kao naš sledeći set, koji je nešto drugačije, nešto jednostavnije. Nisu kao ove minđuše, već je ovo setić belo pozlaće, privez za klančić i prsten. Vama dobro poznat, jedan diskretan set, ali upadljiva. Reći ću vam i zašto. Čisto se za nakit govori manje je više. To je baš za ovakav proizvod da se misli, jer je ovo nešto što može da izgleda diskretno, ali kao da imate naravno neki baš onako upadljiv proizvod koji se može lepo nositi, lepo kombinovati. Tako da ja, ajde, odvojit ću ih ovako. Belo i žuto pozlaćen privezak, lančić i naravno prsten.
Danas će se ovo prodavati kao set. Vi ćete izabrati koji set se vama više dopada. Ja bih ovako vam to da prezentujem, da vi vidite to kao jedan setić. Znači, prsten koji ima centralni celi kristal. Šta to znači? Celi kristal znači da kristal ima taj drastičan sjaj upravo zbog toga što on nije sečen, nije brušen. Jeste sečen, ali nije brušen, već pravi taj dijamantski oblik kristala. Zatim, pored toga, dobijete privezak koji ima okrugli sečen kristal koji takođe ima dijamantski oblik i u pitanju je set. Set, trodelni set gde imate dugačak lančić, gde imate privezak i gde dobijate prsten. Ovo će sve doći u jednoj lepo dizajniranoj kutici i ovo sve može biti vaše kao jedan sladak i sladan set. Nažalost, ja danas imam tri proizvoda. Ovo je sada već stara kolekcija. Tri seta po tri od svakog. Tako da vidjet ćemo polako da li ćete u ovom uživati i naravno jedan diskretan proizvod i znate da ćete moći da nosite lepo. Da vidimo cenu za jedan set. Wow, ovo je nemoguće. 1490 dinara, dragi moji dame, ja ne mogu da ne primetim da je po pojedinačnom proizvodu cena manja od 500 dinara, 1490. Ovo ćemo rasprodati nenormalnom brzinom. Nenormalnom brzinom, sigurno sam, samo tri i naravno ovo može biti jedan od definitivno najpopularnijih aksesuara u vašoj kolekciji i verujte mi, nekada stvarno ja volim raskošne ogrlice, volim veliko, masivno, upadljivo, primetno, ali nekada ovakve tačkice, ovakav prsten koji ima samo jedan kristal, ovo je inače definisano kao verenički prsten, verenički model. Kada idete da tražite po prodavnicama, tražite verenički model koji izgleda upravo ovako. Znači, najjednostavnije, da jednostavnije ne može biti, ali pogledajte kako slatko izgleda zajedno. Znači, to jeste jednostavno, ali nije neprimetno. Stvarno je jedan komad nakita koji vas može učiniti elegantno da imate nešto na sebi što će se onako presijavati, baš kao ovaj centralni kristal na ovom prstenu. Ali danas vi ne plaćate prsten toliko, ni lančić. Vi dobijate nešto što je stvarno fantastično za svakodnevnu upotrebu, za svakodnevne mogućnosti, stvarno nešto što je preslatko i što mislim da će se koristiti apsolutno uvek. I za neke glamurozne prilike, zašto ne, stvarno jedan prelep model koji mogu sve dame da nose i sve dame da kombinuju. I od nekog školarca ili neke mlade devojčice do starijih baka, do vaših mama, prijateljica i stvarno svako može ovo nositi. Jer verite mi, čak moje drugarice, koliko smo proizvoda imali, su najviše ispitivale za proizvode koje su ovako jednostavni, koji se nose svakodnevno. A pogotovo kada je ova cena, pored ovakvog jednog seta, onda definitivno može biti neverovatno. Tako da nešto što znate da možete uvek, uvek da nosite i sasvim je nebitno kada je, koje je doba godine, koliko dama ima godina. Ovo je definitivno pun pogodak za svakoga, univerzalno i stvarno se može mnogo lepo kombinovati. Jedino što trebate da znate o osobi, da li preferira žutu ili belo pozlato. Identičan rad, identičan model. Nemojte da mislite da je jedan kristal veći, jedan manji, isto je, stvarno izgleda fantastično. Jedna stvarno desetna ogrlica i nežna ogrlica koja je uvek aktuelna. Tanak lanac i nešto što stvarno izgleda fantastično jeste jedan proizvod koji morate da imate u svojoj kolekciji. Znači, morate. Verite mi, toliko čak nekih bitnih prilika i često vidite u časopisima haljine, neke modne kombinacije, neke ludačke modne kombinacije, ali privezak na lančić koji je ovako diskretan. Čak smo mi gledali mnoge slike u našoj emisiji gde vam prikazujemo stvarno otmene kombinacije, ali najdiskretniji privezak. Samo neko da čisto malo ulepša, da baci akcenat na vaš vrat, na vaš dekolte, a prsten, da ne govorimo o tome, jer je stvarno fantastičan.
I ono što je bitno da ovakvi lantići koji idu onako baš blizu vrata, ono što je baš blizu vašeg vrata, nešto što izgleda jako, jako, jako je popularno i nešto se sada često nosi baš ogrlice koje idu uz vrat. Da bi izdužile vaš vrat, da bi obasjale vaše lice. To su neke vizualne, onako male stvari koje izgledaju perfektno na damama koje vode računa o tome. Dve mogućnosti za, da vidimo koji set, za 18-karatnu žutu pozlatu. Za žutu pozlatu su ostale dve šanse, za belo možda nešto više, ali ne mogu da vam govorim sada o tome jer nisam sigurna, morate da ispratite ono što se dešava, jer možete da nosite jedan stvarno prelep proizvod, jedan fantastičan, fantastičan proizvod koji ide u sve. Uz zatvorene bluzice, uz otvoreno, uz apsolutno sve, za svaku priliku, ali čak idealno za poklon. Tako da, dragi moji dame, to je nešto što se tiče modnih dodataka uvek u trendu i nešto što ne može da bude greška, nešto što je proizvod koji definitivno je označio našu 2017. godinu i koji danas vidite po cijeni od 1490. Jedna jedina šansa je ostala za vas, bela ili žuta pozlata, i dalje možete da stignete da se javite. Ja ne bih previše da se zadržam na ovome, jer ovo ćemo rasprodati sigurno i naravno znam da možete ovakav jedan poželjan set da dobijete svakog trenutka, stvarno je vešto izrađen da se dopadne svima. Hajde da vidimo šta nam to režija nudi kao sledeći proces. Sada, ono što znate da pored nakita mi prodajemo naše emisije jeste parfem. Hajde da vidimo kakav vam to danas parfem mi nudimo i po kojoj ceni. Ovaj parfem, drage moje dame, dolazi u ovakvoj bočici, pogledajte ovo, i moći ćete da izaberete svoju mirisnu notu. Kao što vidite, dragi moje dame, imate prilike da izaberete ove predivne parfeme i imamo različite mirisne note. Znači, molim vas, ostanite sa nama jer će biti jedno iznenađenje. Ne želim da vam odajem koje, ali vidjet ćete polako, vidjet ćete kakvo to iznenađenje imam za vas. Neće cena biti ova koju vidite, već naravno jako dobra cena za ovakav jedan proizvod i za nešto što ćete platiti 1990. Savršeno! Savršeno, dragi moje dame, ja sam sada potrudila se da nađem još parfema za vas, jer imam toliko različitih parfema i različitih mogućnosti koje možete da kupujete u našoj emisiji uvek. E sad, pogledajte ovo, kako je dobro, pogledajte sada. Pored svega ovoga što vidite na mom stolu, ja vama poklanjam još nešto po istoj ceni, odnosno u ovu cenu ulazi i prsten, drage moje dame, prsten sa centralnim belim kristalom, belim kristalima sa jedne i druge strane, beli centralni kristal, fantastičan kristal i naravno fenomenalni prsten. Prsten uz parfem, znači vi plaćate parfem po najnižoj mogućoj ceni. Parfem ne možete da vidite po nižoj ceni, nikada, stvarno, čak i u našoj emisiji. I naravno, fantastičan je, prelep je prsten i znate da ćete moći uvek da ga nosite. Pogledajte kako je moćan ovaj prsten koji dolazi uz parfem, koji je fenomenalan, centralni kristal, beli kristali. Prsten je stvarno uvek u modi, to ne moramo ni da govorimo. I da nije u modi, jednostavno vi znate šta je ono što vi volite. I prsten dolazi kao poklon. Kao poklon, dragi moje dame, uz svaki kupljen parfem. Verujte mi, postoji mogućnost da poručite i dva parfema, tri parfema, dobit ćete tri prstena. Koliko god parfema da kupite, mi vam prsten poklanjamo. Uz svaki parfem dolazi prsten. Ovo bih stvarno voljela da prepoznate i da stignete da se javite, jer ovo se ne dešava toliko često, a stvarno imam fantastičnu ponudu. Znači, uz ovaj prsten vi dobijete parfem. To pogledajte kako ćete, uz ovaj parfem, izvinjam se, prsten. Znači, prsten dolazi kao poklon. Znači, uz svaki kupljen. Evo kako ga vi dobijete, to sam želela da vam pokažem. Što znači da vama dolazi jedan prelep francuski parfem. Pored toga, ja želim da vam poklonim ovakav prsten. I to znate da ovakav prsten možete da platite
Ha, ne znam koliko u našoj emisiji, ali stvarno, nikada po ovoj ceni. On danas dolazi potpuno besplatno. Ovakav prsten dolazi besplatno uz prelep parfem koji ste vi izabrali. Pritom, dobijete francuski originalni parfem. 6 ženskih mirisnih nota. 4 muške. Ja sam oduševljena današnjom emisijom i stvarno fenomenalnim mogućnostima, iako nije rasprodaja, ipak je nešto što definitivno može da se izdvoji po rasprodajnoj ceni i ovako niske cene, možda čak ni vi niste očekivali, iako znate da možete sve da očekujete od nas i mi se trudimo da uvek budemo inovativni, da uvek imamo nove proizvode i nove cene, ali drage moje dame, ovo je fantazija kada imate ovakvu priliku da parfem, verujte mi, vi ćete biti oduševljeni, ali moram da vam kažem, da i za parfem važi isto pravilo kao i za nakis. I parfeme možete da vratite ukoliko vam se ne da. Znači, sve u našoj emisiji, sve ono što poručite, možete vratiti u roku od 30 dana. Zato naša emisija, verujte mi, toliko dugo traje. Zato imamo verne gledalce i zato isprobajte. Nigde ne možete da pogrešite. Isprobajte pa ćete vidjeti. Hajde da pokažemo još jedno, da vidimo koliko mi to parfema. Imamo još, znači ne samo ovde, ja kod sebe imam 6 trenutno. Mi imamo još, drage dame, da vidimo sve. Da vidimo sve ove parfeme, jer su stvarno neverovatni. Ja trenutno imam, koliko je ovo, 4, 7 parfema, muški, ženski, koji god da želite, 1990 dinara. Plus prste na poklon. Bravo! Svaki parfem ima svoju deklaraciju, ne morate da brinete u pitanju sa originalni parfemi. Izaberite svoj, ja sve ovo imam dostupno za vas i stojeći ovde da vas podsjeti da i dalje možete da poručite. Idemo brzo na sledeći proizvod. Jer je sledeći proizvod masivan, konkretan i jako lep. Ali, evo, režija već napominje da imamo samo jedan. U pitanju je set koji ima dosta toga. Sada ću ja to polako da se potrudim da pripremim za vas. Jer pored svega ovoga ja imam i još jedan prsten. I ovaj prsten, pogledajte ovaj, kako je dobar. Ovo će biti... Ja mislim, jedan popularan set, ali ne smijem da pomislim koja je cena kada znam koliko koštaju ovi pojedinačni proizvodi. Ja vrlo dobro znam da ovaj prsten ne možemo dati ispod 2000 dinara kao ni ovaj kraljevski rad narukvicu. Zatim, ovaj zmija dizajn narukvicu i istu takvu ogrlicu. Istu ogrlicu, dragi moje dame, istog rada, prelepa ogrlica. I naravno ne to nije sve, imam i krstić za vas, ja ostalo da napravim mesta i presladak krst. I pogledajte ovo. Da vidim samo koliko je to proizvoda, da li sam sve pokazala, da. Sve ovo što vidite na mojoj ruci, narukvica, još jedna narukvica, kraljevski rad, ogrlica, privezak i lančić. Dva prstena i minđuše. Idemo na cenu, režije pa kad puklo da puklo, 7590, bravo! 7590, hajde da polako prebrojimo, ovo je, jeste jedan set, ali ovo je zlatni super set. Ovo su skupoceni komadi nakita, ovo su proizvodi koji su kategorija luksuza. I to visokog luksuza, reći ću vam i zbog čega. Imamo znači ogrlicu koja je ovako lepo i specijalno izrađena. Pogledajte, to je dupla pozlata, jako lepo, perfektni rad, koji ide onako tik uz vaš vrat i koji lepo može da obasja vaše vrat i lice. Zatim, uz takvu ogrlicu mi imamo narukvicu, naravno, nešto što je identičnog modela, identična narukvica. Evo da pogledate i ovaj rad, znači, stvarno savršen sjaj, kao da je u pitanju neka svila koja se nalazi na vašoj ruci, tako se presijava. Zatim imam krstić koji je čitav, ispunjen kristalima. Lep, moderni dizajn krstića, ceo ispunjen kristalima i lančić koji dolazi od 100. Ne sam da zaboravim, jer ovo bi vam svakako u prodavnicama naplatili, da se razumemo. Zatim imam narukvicu, ogromnu narukvicu, kraljevski rad. Pogledajte kako je ona moćna, debela, masivna, muško-ženski proizvod, unisex proizvod. Zatim, dragi moje dame, prsten. Prsten ogromnog crvenog kristala, Emporia kristal, ručno sečen, ručno rađen kristal i naravno fantastičan dizajn koji se nalazi na žutoj pozlati. Ovoga puta imam i prsten mat dizajn koji s ovim deltoidima je krasi ovaj fantastičan prsten. Prsten koji može sa zadnje strane da se podesi. Njegova veličina.
pored svega toga, ja imam i ove slatke, diskretne minđuše koje izgledaju fantastično sa crvenim kristalom na žutoj 18-karatnoj pozlati. Ovo sve što vidite na mojoj ruci, ova žuta pozlata, ovaj set, jako lep, fantastičan, upadljiv, to je zlatni super set koji dolazi svim damama koje nas sada gledaju, koje imaju spremne telefone. Jer je ovo nešto što mogu da imaju dame koje će biti dovoljno brze i koje će stići da se jave. Jer verujte mi, ovo mogu da poruče samo dame koje znaju da prepoznaju dobru ponudu, koje znaju da prepoznaju gde je ušteda novca. Vi možete naravno i da uštedite svoj novac kada imate nešto što plaćate 800 dinara. Naravno da možete, ali to su pojedinačni proizvodi. Vi sada u našoj emisiji dobijate ceo set i to set čistog luksuza gde dobijate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 proizvoda. Šta vam to govori? Prvi put kada pomislite da dobijete 8 proizvoda za 7.500 dinara, prvo što pomislite koliko plaćate pojedinačni proizvod. Cena je manja od 1.000 dinara. Za svaki proizvod koje pojedinačno nikada nećete vidjeti, pa čak ni u našoj emisiji, pa čak ni u rasprodaji, za manje od 1.000 dinara. E, to je ono što bih ja volila da razumete. Ja vas naravno ne forsiram da ovo priuštite sebi. Možda ne želite da izdvojite toliko novca, možda ne želite luksus. Možda želite jednostavnost. Zavisi od onoga kako se vi osjećate tog dana, tog trenutka. Dešava se nekada da se probudite i da se osjećate da volite da nosite nešto moćno i luksuzo. I naravno mislim da će ovo izgledati fantastično. I ovaj prelep lanac može se nositi u sve. Meni samo ovaj lanac ne dolazi dovoljno da izdrže, stvarno izgleda fantastično. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Kako je lep lanac. Kako je lep lanac. Da li ga primećate? Ne možete ga zamisliti na svom vratu. Stvarno je neverovatan. Ogrlica koja izgleda božanstveno, jako luksuzno i moćno. I sklizi mi s ruke zato što je jako lagana. Ima taj jako lep svileni dodir nakita koja izgleda fantastično. I svaka dama, čak ne mogu ni da je predstavim, i svaka dama bi ovo nosila. Ja mislim, jer se meni dopada. Odnosno svaka dama koja voli žutu pozlatu. Dame koje ne vole žutu pozlatu neće ovo poručiti ni u ludilu. Naravno. Ovo je proizvod za nekog ko voli efektno, ko voli žutu pozlatu, koji preferira ovu našu zlatnu kolekciju. Ovo je zlatna kolekcija. Ovo je vaša zlatna ponuda. Danas u našoj emisiji, kada znate da imate zlatnu ponudu i zlatnu kolekciju, to se dešava samo jednom u emisiji. Tako da ovih zlatnih ponuda nećete imati stotinu ili više puta u emisiji. Jednom tokom emisije možete da poručite našu zlatnu kolekciju, fenomenalnu kolekciju koja sadrži 8 proizvoda, ovoga puta za 7.590 dinara. Vaše je da odlučite da li je želite. Ja vam kažem i govorim da se radi o luksuzu. Od prstena do narukvice do svega. E sada, nešto što ćete moći da vidite u našoj emisiji su i novi proizvodi, pa bih ja polako da nastavim dalje. Vi zlatni super set imate dostupan. Dama se nije javila, možda vam se dopada ili ne, ali ukoliko vam se ovo ne dopada, sledeći proizvod će sigurno se biti vaš izbor. Ukoliko volite nešto glamurozno, nešto sasvim novo. Apsolutna premijera, prvi put u našoj emisiji, ogroman prsten. Ovo je prsten. Ovo nije privezak ogroman. Ovo je prsten. Ovo je atrakcija. Ovo je atrakcija. Ovdje ima toliko toga. Mi smo poručili samo svega par modela. Jer smo želili da vidimo kako ćete reagovati na ovakav proizvod. Na ovoliki prsten. Na najmasivniji prsten u našoj ponudi. Prsten koji stvarno možete u potpunosti onako da se oslonite na njega. Samo 4 imamo na stanju. Ovo će biti premijera, prvi proizvod, odnosno proizvod koji vidite prvi put danas. Ja željno iščekujem da vidim tu cenu. Koja li će cena biti za ovakav proizvod, za ovakav model? Ovo je model koji nije jednostavan, koji je sve samo nije jednostavan. Ne, ovo je nemoguće.
Ovo je nemoguće, ovo ćemo rasprodati u jednom dahu. Dragi moje dame, cena je tačna. 1390 dinara za ovakav prsten. Pa ja bih ovo odmah poručila da imam tu priliku, ali verujte mi da čak u našoj emisiji nema privilegija. Čak ni ja ne mogu da poručim prsten dok, ukoliko ne ostane na stanju. Tako da ovo je nešto što je meni stvarno neverovatno, što mi je fenomenalno predivan prsten. Ja bih ovo poručila istog momenta. Pa čak imate kristale mačijeg oka. Pa pogledajte ovaj cvet, pa pogledajte ove bele kristale, ljubičas, apstraktni kristal na ovoj žutoj pozlati. Svo ovo kamenje, ne, ovo ćemo rasprodati. Pa ukoliko nemate telefon pri ruci, dragi moje dame, morate da požurite, jer ovo ćemo rasprodati u trenutku. Fantastičan je, prelep model. Sasvim dovoljan i jedinstven za neku haljinu. Pogledajte kako je moćan ovaj kristal, centralni kristal. Pogledajte sve ovo što ga krasi, ova ljubičasta boja kristala. Fenomenalan rad. Predivno dizajniran. Stvarno sam u šoku da je ova cena. Prvi put, iskreno, kada sam videla cenu, kada su prikazali cenu, malo sam se uplašila, videla sam 4700, uplašila sam se da li nije to naša poslednja cena, jer očekujem takvu cenu. Ja znam koliko košta kristal mačijeg oka koji se nalazi ovde. Ja znam koliko košta ametist kristal. Ja znam koliko košta ovakav jedan perfektan dizajn. Ali vi danas plaćate 1390 samo zato što je premijerni proizvod, zato što ga vidite prvi put u našoj emisiji i zato što možete da računate na nas da ćemo uvek da vas obradujemo nekom cenom. Ovo nisam očekivala, niti sam imala prilike da proverim cene, da vidim cene pred samu emisiju, zato nisam ni znala, niti volim da gledam cene pred samu emisiju, volim da to bude iznenađenje i za mene, ali ovo nije iznenađenje, ovo je šok. Ovo je stvarno ponuda dana i ovo je premijera gde vi vidite da je ostao samo jedan prsten. Pogledajte kako je moćan, kako je kompleksan. I kristali, ogromni kristali, čak i beli kristali, cvetni dizajn, kristal mačijeg oka. Rasprodaćemo, dragi moji dame. Rasprodaćemo, verujte mi, sigurna sam, pa nemoguće je da ne rasprodamo. Nemamo. Ovo je trajalo manje od minuta. Eto, ja se izvinjam damama koje nisu stigle možda do poruče. Ovo smo rasprodali. Čestitam onima koje jesu. Ovo je bilo predivno. Vidite kako je lepo kada imamo novu kolekciju. Stvarno je fenomenalno. Ja uživam. Ja uživam. Idemo dalje. Idemo da vidimo prelepe sove. Nadam se da ćete uživati u našim sovicama, dobro poznatim sovicama. Ovo nije proizvod koji je nov za vas, ovo je proizvod koji ste mogli da vidite. Ovo su preslatke sovice sa velikim kristalima. Ali danas samo jednu još imam u žutoj pozlati, tako da ću vam pokazati i nju, pa možda neko je poruči. Znači, po jedna, evo režija kaže da je po jedna ostala na stanju. Dobro. Pogledajte. Stvarno su preslatki. Preslatki. E, dobro. Nešto što se vama jako dopada, meni to stvarno nije čudno da vam se ovo dopada, jer vi vrlo dobro znate kakva je cena za naše sove. Vi vrlo dobro znate kakve su ponude za naše sove. Ali ja bih voljela da mi tu ponudu koju ste vi imali prilike da vidite do sada za naše sove vidite ponovo u našoj emisiji, jer iako je stigla nova kolekcija, opet neke proizvode želimo da rasprodamo, tako da vidimo našu mi staru cenu, koja je najbolja naša cena, 1990 za preslatke sove. Ovoga puta imate i žutu koju dugo nismo imali. Žuta je meni fenomenalna, žuta mi je možda čak i najljepša i najupadljivija. Mada ne znam, dopada mi se i ovaj kristal mačijeg oka, ne mogu da budem pristrasna, jer stvarno su fantastične, preslatke su mi. Samo što mi je žuta možda više za neke letnje kombinacije, možda bih je više nosila leti. Ovu belu bih nosila sad zimi, uz rolke, uz džempere, uz sve, a ovu roze bih nosila uvek i leti i zimi, tako da mi je praktična, pogotovo roze poslata koja predivno izgleda na potamneli ten, savršeno. Zatim, dragi moje dame, vi znate da su sove vrlo dobro svima poznate kao zvuk sreće, kao Amajlija. Vrlo dobro znate da mnogi kojima je potrebna sreća, Amajlija i nešto što će biti jednostavno njihov poziv za neku sreću, za neko ispunjenje želja, jesu sove. Zato se toliko često viđaju sove svuda. To je jednostavno print, odnosno koji možete da vidite na farmericama, na bluzicama, čak sada i na sveskama, svuda, olovkama su sove.
minđuše, sove, čak smo i to imali. Imali smo dosta toga, nakit koji je ovakvog jednog dizajna. I upravo zato što one mogu da donesu sreću i svaka dama koja ima svoju sovu treba da misli na tu želju kada pogleda u svoju sovu i to je nešto se veruje da će se ta želja ispuniti. Ali zavisno se od toga koliko je velika vaša želja i šta je ono što vi želite, da li vi želite nešto veliko, pa će biti potrebno više vremena da se ispuni ta želja. A znam da znate da možete da uživate u tom jer izgleda fantastično i znate da može svaka dama da priušti sebi jer znam da će moja dama ovo izvojiti po ceni koja je fantastična. Tako da, dragi moje dame, još samo po dve sove ja imam. Odnosno, žutu imam samo jednu. Tako da, dve sove imamo bela pozlata, imamo dve. Tako da, dragi moje dame, ja želim vam stvarno svu sreću ovog sveta i želim da imate neku amajliju, želim da imate neki proizvod koji će i vas usrećiti. Gde ćete da se osjećate onako popunjeni kada znate da imate nešto, pa makar to i ukoliko to i nije istina, ali vi verujete u to, to može i postati istina. Znači, ukoliko vi verujete da je sova vaša amajlija, ona će biti vaša amajlija. Ali hajde da razgovaramo o kvalitetu i kristalima jer je to jako bitno. Jako je meni bitno da znate. Ovoliki kristal nikada nećete naći po ovoj ceni. Samo kristal, a gde je ostali dugačak lanac koji ne smem da zaboravim? Dugačak lanac koji se nosi na džempere, na bluze, na majčice, na apsolutno sve, čak i na kupaće kostime. Danas je jako moderno da na kupaće kostime nose nakit. Tako da toliko toga vi možete da kombinujete, ali ja bih, dragi moje dame, išla dalje. Želim da vidim naše sledeće proizvode, jer je ovo fantastičan koji mi se sa vama dopao. A sada, premijera. Zbog ogromnog interesovanja jednog prelepog seta, odnosno setova, i zbog velikog interesovanja kristala mačjeg oka, vi ste imate prilike da vidite ovaj set. Mi smo nabavili za vas još jednu boju. Ovoga puta zelena boja kristala na žutoj pozlati. Zelena boja kristala na žutoj pozlati, ali, dragi moje dame, ja za vas imam i naravno još jednu boju. Tako da ćete moći da se odlučite koju god boju da želite. Ovo je predivna zelena boja kristala na žutoj pozlati, koja, pre svega želim njega da vam predstavim, izvinjam se, ali moram da vam pokažem i lančić. Pogledajte sam lanac kako je lep. Masivan lanac, zeleni kristal, ovako dobar kristal mačjeg oka koji vi gledate danas u našoj emisiji. Prelep, ogroman kristal, lanac i naravno minđuše. Po jednoj ceni, ali po ceni, dragi moje dame, koja će biti ispisana na kraju. Mislim da je ovo podesim malo bolje da mogu da držim lepo ove minđuše, jer su velike. Nije ni malo lako da se zadrže, ove minđuše su jako velike. I hvatljive, baš su moćne. Nova boja kristala, imamo samo 5 seta za 1600, 5 setova za 1690 dinara, drage moje dame. Za 1690, dobro ste čule, 1690 za ogroman kristal mačjeg oka i ovo ćemo rasprodati u trenutku. Evo vidite, nemojte se plašiti nove kolekcije, nemojte se plašiti cenama u novoj kolekciji, jer je ovo upravo nova kolekcija, jer je ovo set, ja znam da mi često ponavljamo da morate da budete brzi, ali stvarno morate. Stvarno morate da budete brzi jer ove proizvode mi nemamo neograničeno, niti možemo da poručimo neograničeno. Moramo da vidimo kako ćete vi da reagujete na ovako nešto. Mi ne možemo da poručimo 100 komada, a da prodamo 5. Zato poručujemo 5, pa ukoliko bude bila ogromna potražnja, kao što će i biti, poručit ćemo još, naravno. Ostalo je samo 5, odnosno samo 5 imamo izdvojenih danas, ovakvih setova, žuto pozlaćenih, jedno prelepo sunce, ovaj fantastičan dizajn, nova boja, novi set, jedna nova kolekcija, apsolutna premijera, proizvod koji je stvarno fantastičan. Pogotovo kada ima kristal mačjeg oka. Svi mi volimo kristal mačjeg oka, pogotovo kada se nalazi pored ove cene, jer kristal mačjeg oka je uvek izazovan. Uvek izgleda lepo, uvek se može lepo nositi.
Ja stvarno želim da vam skrenem pažnju da svako mačje oko izgleda posebno na svoj način. Tako da nemojte da brinete ukoliko želite da imate svoj kristal mačjeg oka, on je dostupan za vas i to danas po ceni od 1690. Stvarno mi je nemoguće da bude ovako dobra cena. Dve dame su bile brze, možda jedna dama poručila dva seta, ne znam, možda jedna dama poručila oba seta odjednom. Jer ova cena koja mora da se iskoristi, mora da se iskoristi, ovaj predivan kristal, poludragi kamen, kamen sreće i sudbine, koji uvek deluje fantastično, koji se uvek nosi i koji deluje neverovatno dobro uz apsolutno sve. Vi znate da ovakav jedan kristal stvarno možete da vidite u našoj emisiji po jako niskim cenama. Zato što ga mi pravimo. Mi pravimo ovaj kristal, mi pravimo ovaj set. Zato i ne možemo da napravimo stotinu. Možemo da napravimo samo par modela da vidimo kako će nam se dopadne. Ukoliko se dopadne, naravno ćemo pokušati da poručimo još. I da napravimo još za vas. Ali ovo je predivan kristal, predivna boja. Čak nije toliko lako ni pronaći ovakvu boju. Nije toliko lako ni raditi sa ovom bojom kristala, jer je jako osetljiva, jako lepa. Ovaj kristal se ovako nalazi u prirodi. On nije prerađen. Mi ništa nismo radili da dobijemo ovu boju. On je takav i on je stvarno neverovatan, pogotovo kada znate da se nalazi na ovolikom privesku koji će delovati moćno i veliko i stvarno efikasno vama. I mislim da će biti izbor mnogih naših dama. Znači, ogroman privezak, nešto manje minđuša, evo pokazat ću vam i zadnju kopču, kopča koja je jako jednostavna, znači ona normalna kopča, francuska kopča na žutoj pozlati identičnog modela, samo su minđušice naravno nešto manjeg kristala, što je i normalno minđuša, čak možete i svakodnevno nositi, ali ovaj privezak, kada stavite privezak, onda je to stvarno neka posebna prilika gdje želite da istaknete svoju lepotu i naravno svoju ženstvenost, naravno, mačije oko upravo ženu pravi ženstvenijom, dominantnijom, moćnijom i srećnijom. Dve mogućnosti su ostale za ovaj set. Vi ne dobijate jedan proizvod, vi ne dobijate dva proizvoda, vi dobijate tri proizvoda od nas po ovoj ceni. I to jako lepo upakovano, ovakav jedan set za 1690 dinara vi možete nekome da poklonite stvarno vredan poklon. Zamislite da poklonite nekome ovoliki kristal mačjeg oka, privezak, lančić, minđuše u jednoj jako lepoj kutiji i da taj neko istražuje koliko košta mačje oko. Pa neko bi pomislio da ste platili čitavo bogatstvo. Ovoliki kristal mačjeg oka, evo, pogledajte i istražujte, vidjet ćete koja je to cena, nenormalna cena, pogotovo za ovu boju kristala koja je jako tražena, ali veoma retka. Ostale su dve mogućnosti za vas, stvarno je odlična cena i stvarno je perfektna cena ovakvog modela. Zeleni centralni kristal, kristal koji se presijava čitavom svojom površinom. Po tome je prepoznatljiv. Niko ne može da vas prevari da li je to kristal mačjeg oka ili ne. Naravno, mnogi meštaju tigrovo oko i mačje oko. Ovo je kristal mačjeg oka iz familije Berila koji ima taj drastičan sjaj koji se prostire duž čitavog kristala. Eto, to je ono što morate da znate da biste znali kako izgleda kristal mačjeg oka, jer se upravo tako presijava kao mačje oko. Dve mogućnosti za vas, dva seta, dragi madame, 1690, pa hoću ovo da rasprodamo, stvarno, ne želim da ovo ostane na stanju. Nikako, nikako, ovo je nešto što moramo da rasprodamo, jer je stvarno neverovatan i neverovatno svoje svojstvo ima koje je jako lepo i koje zrači. Da mu da čini ženstvenijom, moćnijom, da imate nešto na sebi što će stvarno biti onako atraktivno i privlačno. I ja sam želela da vam kažem da će se ovo prikazati i u našim narednim emisijama i da se trudimo da vodimo računa o tome da uvijek imamo mačje oko, jer je mačje oko nešto što je naše i nešto što samo kod nas možete vidjeti po ovako povoljnim cenama. Stvarno je jedan izuzetan kamen, poludragi kamen i naravno njihova simbolika koja je fantastična, a vi vrlo dobro znate da ovo može biti upravo vaš talisman. Nešto što će vas čuvati. Tako da, dragi madame, ja moram da nastavim dalje, jer ja imam nešto fenomenalno za vas, ja ne bih da gubim vreme, a već smo u finalnom delu naše emisije. Imam jedan set za vas, da vidim koliko proizvoda, šta je ono sljedeće što imam za vas, jer imam prilike da vam pokažem
dosta toga, ali Reši me već sad opominje da imamo samo po jedan. Koji će prvi, dragi moje dame, stvarno su fantastični, hajmo brzo. Ogroman prvi sat koji imam prilike da vam pokažem, ali danas imam dosta njih, tako da sam sigurna da ću neki od njih skidati brzo, jer ćemo rasprodati. Zatim imam prilike da vam pokažem žuto 18-karatno pozlatu takođe, ali sa belim kajšićem. Da. Zatim idemo dalje. Idem na belu pozlatu sa belim kristalima, muški i ženski sat. Pogledajte ovaj, ovo može biti i muški sat, zašto da ne? Jako je lep. Zatim imam žutu pozlatu, nešto manji satić. Dobro, mogu njega ovako. Da. Dobro, koliko ovde imam? 2, 4, fali mi još jedan. Još ovaj. Ali, imam još jedan, dragi moje dame, žuto 18-karatne pozlate. I jedan prelep sad žuto pozlaćen. Kao što vidite, nevezano za to za koji se odlučite, cena će biti ista. Da vidimo. 1490. Ja moram da proverim. 1490 do bilo koji sat. Izgleda da jeste, dragi moje dame, izgleda da jeste za svaki sat 1490 dinara. Ovo je nemoguće. Pogledajte koliko ih imam. Hajmo da pokušamo da... Ovo je neverovatno, ovo je nemoguće. Po jedan samo. Ovo je tortura, dragi moje dame. Pogledajte ovo. Šta mi imamo za vas? Ovo je mučenje da vi odaberete jedan. Ovo je nemoguće. Ja ne bih mogla nikako da odaberem jedan. Pa fantastično što. Pogledajte ovaj model. Pogledajte ovaj model. Kako je dobar, kako je moćan. I muški i ženski. Imamo više modela koji su muški i ženski. Ja nikako ne bih mogla da se odlučim za jedan. Kako? Po ovakvoj ceni. Pogledajte ovi sa kristalima. Kristalima. Presladak. Hajmo na beli. Jedan jedini bele pozlate jeste ovaj sat sa ljubičastom pozadinom. Prelep emporija sat sa belim kristalima. Takođe može biti muški i ženski. Zatim idemo na ovaj sa kristalima i velikim brečanikom. Jedan dostupan 1490. Idemo, dragi madame, žuta pozlata, bela kožica. E, a stvarno želim da ih rasprodamo sve. I još jedan univerzalni. Beli smo rasprodali sa ljubičastom pozadinom da napravimo mesta. Dobro, njega smo rasprodali. Idemo dalje, svaka čast dami ili gospodinu koji ga je poručio. Idemo dalje, o kako ste dobri. Ja bih njega poručila, dobar izbor. Dobar izbor. Zatim, šta bih još poručila? Poručila bih ovaj najjednostavniji poslednji, bez ikakvog kristala. Evo, isto. On bi mi bio komotan za svakodnevne prilike. Volim satove, volim da menjam satove, ali zavisite da imate dva ili tri, da možete da menjate svakodnevno satove. To je meni želja i to je meni stvarno inspiracija za mnoge odevne kombinacije. Zatim, dragi moje dame, imam i ovaj poslednji, ali ne manje vredan, ovaj fantastičan. Samo da vidimo ovaj. Kaže režija da smo rasprodali ovaj, izvinjavam se, sa velikim brojkama. Ovaj smo takođe rasprodali, bravo, brze ste, bravo, drago mi je da ste stigle. Uživat ćete za koji dan satovi dolaze vama, govorim sada damama koje su poručile, za koji dan satovi dolaze vama i vidjet ćete kako su dobri. Nisam preterala niti jednog trenutka. Za 1490, ja vam garantujem, zavisi koliko mogu da izdvojim novca, ali sigurno ne bih poručila jedan. Ja bih iskoristila priliku, makar dva, ne bih umela da se odlučim za jedan, jer mi je nemoguće da se odlučim. Imate mogućnost da se odlučite i za više, pa ćete vratiti ukoliko vam se bilo što ne dopada. Znači, iskoristite garanciju, iskoristite nas, jer smo tako dobri prema vama i toliko se trudimo oko vas. Ostale, bela kožni kajčić, ostao je žuto pozlaćen sa kristalima i žuta pozlata bez kristala. Znači, ostale su samo 3 od 6. Rasprodali smo 3. Apsolutna rasprodaja, drago mi je zbog toga. I, dragi moje dame, još samo jedan je ostao, ovaj sa kožnim kajšićem i, naravno, ovaj koji ima fantastičnom
koji ima fantastične bele kristale i ovi koji nema kristala, ali je fenomenalan. Ja sam i dalje u šoku oko cene. Ovo je nemoguće. Pa ovo je neverovatno. Pa ovo je fenomenalno. Meni je jako žao što nemamo makar po dva modela, pa da se malo zadržimo na ovome, jer uživamo u ovom razgledanju i ovom predivnom fenomenalnom izboru danas. Hajde da rasprodamo sve, pa hajde, budite brze, budite ažurne kada vam se nešto dopada. Stvarno je fenomenalno. Pogledajte ovaj sat, kako je dobar, koji nema brojčanik, već ima jako lepo elegantno izrađenu pozadinu. Svaki sat ima svoju bateriju. Svaki sat izgleda stvarno neverovatno na svoj način. Meni je čak ovaj beli jako lep, ali smo beli rasprodali. Ostale su još ova dva. Hajmo da vidimo koji će pobediti. Da li volite masivniji sat ili ovaj manji sat? I volim da, ajde sad kada su ostalo ova dva, da pogledamo svaki pojedinačno. Evo, pogledajte ovo, beli kristali, sat koji, pogledajte kako lep kajšić ima. Ovo nije jedan kajšić, ovo je više kajšića. Pogledajte, 1, 2, 3, 4, 6. 6 kajšića na jednom satu spojenih u jednom. Pogledajte ovo. Lep je, stvarno je sladak model, elegantan, možda više za neke elegantnije dame koje vole i dnevno, u dnevnim varijantama da se oblače onako elegantnije, a drugi je jednostavniji. Ali, drage moje dame, ovo ipak neće biti sve za danas, ja se približavam kraju, tako da želim još nešto. Ove satovi dalje imate dostupni, to za 1490. Zvuči neverovatno, zvuči smešno, ali je tako. Želim sada da vam pokažem prstenje koje ja imam za vas. Prsten koji nismo imali do sada, srce, pogledajte srce kristal, ali to nije sve. Dame koje vrlo dobro znaju našu emisiju i koje znaju šta ovo znači kada vide na samom kraju, ovo će biti premijera prstena sa srcem, ali vidjet ćemo da li će dame prepoznati dobru ponudu, jer neke dame znaju šta se krije iza ova dva prsta. Da vidimo, dragi madame, koja će cena biti. Apsolutna premijera. Belo, pozlaćen prsten. Ne pogodi se nikako. Nikako. Pa iako je premijera, moramo da popravimo cenu. 990 dinara. Za sve dame koje nas gledaju, vrlo dobro znaju da ovo nije cena za jedan prsten. Ovo je cena za dva. Ovo je prstenje koje uvek ide u kompletu. Cena za oba prstena. Belo pozlaćeno prstenje koje može da se podesi sa zadnje strane. Veoma diskretno. Bela pozlata sa centralnim kristalom koja se podešava sa same zadnje strane. Predivan srce kristal koji takođe može da se podesi i mislim da je ovo nešto što možete da izdvojite iz apsolutno svi. Jer vi sami znate da ovakav pojedinačan prsten nikada nećete vidjeti po nižoj ceni. Ovo će vrlo verovatno biti naš poslednji proizvod za danas i možda zavisi od toga da li ćete vi stići da se javite. Ukoliko imamo dame, četiri dame koje poruče ovo, mi nastavljamo dalje, tako da ja nikad ne mogu da kažem za proizvod da je poslednji, jer nekada se desi da u roku od par trenutaka, par sekundi, bukvalno, vi poručujete nešto i onda mi imamo prilike da vam pokažemo još neki proizvod. Ja bih voljela da je to tako i da uvek možete da stignete, da se javite za svaki i da svaka dama može da uživa u svojim proizvodima. Stvarno fantastična ponuda, fenomenalna šansa da dobijete dva prstena po ovoj ceni, ne jedan, što znači da pojedinačni prsten bi bio naravno jako, jako malo, jedna smešna cena za vas, manje od 500 dinara. I danas, dragi moje dame, ovo nije sve za danas. Ja imam jedno iznenađenje. Da vidimo. Da li vam se dopada ovo iznenađenje? Režija ne želi da me otkrije sada tajnu za cenu, mene jako interesuje. Ovo je cena. Ovo je cena! Ovo je cena na ekranima, 800 dinara za krstić, naš vrlo verovatno poslednji proizvod za danas. Tako da, dragi moje dame, belo pozlaćen, nešto što vidite jeste bela pozlata sa velikim kristalima. Prelep krst.
krst belo posvećen sa jako lepim ivicama, nov moderni dizajn krsta sa lančićem za 800, a prsten, cena za dva prstena jeste 990 dinara, 190 dinara je razlika u ceni. Da li želite prstenje ili jedan krstić i lančić? Vi svakako dobijete dva proizvoda i svakako znate da svaki proizvod nosi sa sobom i svoje iznenađenja. E, tako i ovi proizvodi nose svoje iznenađenja, to je cena, jedna stvarno fantastična cena, cena koja je izdvojena za sve dame koje su nas vešto pratile, jer su znale da stiže nova kolekcija. A mi nećemo tek tako da predstavimo novu kolekciju, mi nećemo tek tako da predstavimo novu kolekciju sa novim ogromnim cenama, već želimo da to stvarno bude nova kolekcija koja će biti lepo prezentovana, u kojoj ćete vi uživati, gde ćete pronaći sebi, gde ćete platiti stvarno neverovatnu cenu. 800 dinara za krst koji vidite prvi put. Da li možemo pogledamo krst nešto bliže? Da vidimo kako on to izgleda i kako je dizajniran, jer je stvarno fenomenalan. Belo pozvaćen krst sa belim kristalima i pogledajte koliko je lep. 800 dinara, drage moje dame, 800 dinara krst koji je ceo ispunjen kristalima. I naravno prstenje koje je dalje dostupno za 990, ali ne jedan nego oba. Ja, nažalost, kao što sam i rekla, približavamo se kraju, tako da danas je stvarno prelepa emisija. Svaki proizvod može i dalje biti vaš. Stvarno, neke proizvode smo rasprodali jako brzo. Meni je žao zbog toga, jer smo imali tako dobri proizvod. Meni je žao i zbog mene, jer sam stvarno neke proizvode želela i želela sam da izvodim za sebe, ali nemoguće. Samo vi ste na prvom mestu i naravno mi ne možemo da uzmemo proizvode dok se ne rasprodaju kod naših gledateljki, dragih ili gledoca. Tako da, drage moje dame, svaki naš proizvod ide prvo vama. Makar imali jedan, prvo vi odlučite. Vi za 1700 dinara, vi dobijate sve što, 1790, izvinjam se, dobijate sve što vidite na mojoj ruci. Znači, četiri proizvoda, jako lep tanak lančić, privet za kisunjen kristalima, dva prstena koji se podešavaju, jedan prsten čak ima srce, prsten koji sa zadnje strane, moram ovo da vam pokažem samo trenutak, pogledajte kako je to diskretno podešavanje, znači ne vidi se, ne smeta vam, stvarno je fantastičan prsten za koji ne morate da brinete. Eto, i na to smo mislili kada smo rekli da ne morate da brinete o veličini prstena. Dva prstena ili privezak i lančić, ili jednostavno želite sve ovo. Samo pozovite moje kolege, mi čekamo na vas, imamo još malo vremena, ali svakako čekamo na vas, čak i nakon emisije možete zvati moje kolege da poručite proizvode koje vam se dopadaju. Sećate se, i dalje imamo dostupan zlatni set. Set iz naše zlatne kolekcije i dalje je dostupan, tako da možete i njega da izvojite. Danas ja imam još malo vremena za vas, ja sam uživala, meni je ova emisija proletela, nadam se da i vama, i volila bi da tako bude svakoga dana, jer mi smo tu zbog vas, mi radimo sve ovo zbog vas, čitava organizacija jako velika je potrebna da bi vas iznenadila, da bi vama pružila jedno lepo popodnevno uživanje. Dve mogućnosti su ostale, dragi moje dame, za krst. Dve mogućnosti za krst, dve mogućnosti za prstenje, što znači da i dalje možete poručiti sve ovo što vidite za 1790 dinara, ili želite samo krst i lančić, ponavljam, za 800, ili želite dva prstena za 990. Vi birate, mi smo vam bili tu da vam napravimo ovako nešto dobro i stvarno slatko. Ko voli belu pozlatu, ovo je nešto na što ne može ostati ravnodušan. Ja se nadam da je tako i da se vama to dopada, jer je meni ovo preslatko, jako mi je lep model koji će mi uvek izgledati lepo i koji će uvek moći da se nosi, a pritom je nešto jednostavno. Čak krstić može biti lep poklon za sada, za slave, za krštenja, za rođenje deteta, nešto što je poklon koji će trajati večno. Zato se nakit i često preporučuje kao poklon kod dama, jer znate da imate nešto će biti uspomeno na vas. Kada nosi ovaj krstić, pomislit će na vas i na to koju ga je kupio. Tako da možete da zamislite samo šta možete kupiti nekome za 800 dinara. Šta možete kupiti nekome za 1000 dinara? Ništa. Apsolutno ništa. Jedna čokolada od 300 grama, dragi moje dame, mi 300 dinara. Vi ne biste mogli apsolutno ništa da kupite, a da toliko vredi i da dobijete komad nakita koji će biti večni, eto, simbol onoga što zna šta vi mislite i šta vi želite. Tako da, dragi moje dame,
800 dinara za Krstić i Lančić, dva prstena, 990, ja želim da vam ponovim jer stvarno imamo još malo vremena do kraja, bukvalno nekoliko trenutaka, ovo je opšte poznato da je najbolja ponuda koju smo čuvali za sam kraj i drago mi je da smo stigli da vam pokažemo, ali imamo još dosta toga što smo vam ostali dužni, tako da ćemo potruditi se da sve to opravdamo i u narednim emisijama, jer kao što sam rekla, stigla je nova kolekcija, novi proizvodi, fantastične iznenađenja, volio bih da uživate u njima, premijera koja je bila danas je bila takođe jako povoljna, niste imali prilike da vidite neke nenormalne cene. Tako da nemojte se plašiti nove kolekcije, mislim da ćete uživati i u narednim danima. Gde je mogućnosti za vas privezak i lančić ili dva prstena, vi apsolutno birate šta nešto vam se dopada. Stvarno je ovo bio poslednji proizvod za danas, a ja mislim da ćete izabrati možda čak i oba jer imate tu mogućnost. Vi možete da izaberete oba i dva prstena i ovaj privezak i lančić. Znači na vama je. Vi odlučujete, vi ste šef ove emisije i ono što vi želite svakako plaćate tek kada dobijete proizvod. Ništa ne plaćate sami. Sve što vidite plaćate tek kada proizvod dođe vama. Iako je ovako dobra cena, nemojte da razmišljate da li imate sada novca kod sebe ili ne, jer ne morate da imate novac sada kod sebe. Da biste poručili našoj emisiji, potrebno je ime, prezime i adresa. To je sve. Vaša poručbina traje svega nekoliko sekundi. Znači, ime, prezime, vaša adresa, doviđenja, to je sve, dragi moje dame. Vi ne morate da brinete o tom, jer garanciju svakako imate za taj proizvod. I privezak i lančić dobijete za 800, 990, ovo preslatko prstenje, dva prstena za 990. Vi razmislite šta vam je potrebnije. Čak i prstenje može biti poklon, jer može da se podesi veličina. Tako da razmislite i o tome. Znači, i prsten ima mogućnost podešavanja, lančić je stvarno perfektan, tako da, dragi moje dame, ja stvarno želim da uživate u današnjem danu, a i u poslednjem proizvodu za danas. Ja uskoro moram da završim emisiju. Vi i dalje možete da zovete nakon naše emisije da se raspitate za proizvode koje su ostale na stanju. Ovo je definitivno ostalo na stanju i ja stvarno želim da do kraja iskoristite sve ono što vam se nudi. Mi se vidimo sutra. Isto mesto, isto vreme. 14.30 sutra na vašem omiljenom kanalu. Mi se vidimo sutra. Želim vam prelep dan. Uživajte. Doviđenja.